dobar dan, da vas pozdravim. Drago mi je da sam ovde ispred Ministarstva energetika, razvoja i zaštite životne sredine. Znate i sami da smo mi kao ministarstvo da pratimo pogotovo ovaj deo koji se odnosi na upravljanje ambalažnim otpadom i sve što se radi oko toga. Bili smo par puta ovde na vašim prezentacijama. Mi prošli put smo bili kada je u pitanju upravljanje otpadom koji je kontaminiran tipa. Bili smo i da podržimo deo koji se odnosi na deo koji se za staklo, upravljanje stakla. Ja se izvinjam, malo sam posvan još. Kao ministarstvo smo, kao znate, nasledili određene probleme, pogotovo u delu upravljanja otpadom. Zakoni su takvi kakvi su, mi smo ih temeljno ih sada trenutno proučavamo i radimo trenutno na svi zajedno u ministarstvu. Nadam se da će se pridružiti privrednici i svi operateri, tako da ćemo negde u tom delu pokušati da nađemo šta je problematično, pa da eventualno to i promenimo. U ovom delu, kada je u pitanju, ajmo da kažemo, sve zajedno upravljanje otpadom, na neki način nasledi ozbiljne probleme, kao što su deponije, to je od primarne selekcije do odlaganja, jednostavno jedan sistem koji mora da se promeni, odnosno negde su započeti su razni projekte na tu temu, ulaganja su dosta bila mala sa naše strane države, gotovo nikakva, a sa strane finansiranja Evropske unije uglavnom su išli u pravcu institucionalnih jačanja, tako dalje, nešto konkretno, da kažemo, nismo ni dobili. Negde su ti regionalni centri započeti, pričamo o tome na početku, jer je to dosta povezano sa celim sistemom, pa i sa sistemom naše reciklažne industrije. Tu imamo ozbiljnih problema, desetak regionalnih deponija su negde stavljeni, da kažemo, u sistem da mogu da funkcionišu. Ovih ostalih 15-16 što su predviđeni, odnosno 26 regiona, to će po nekoj novoj strategiji teško biti da se uradi, niti ima ekonomske isplativosti. Evropa je mišljenja da reciklaža svakako treba da uzme više maha u Srbiji, da procentualno uzme veće učešće. Isto tako su zainteresovani da pomognu delu gde će doći do veće energetske isplativosti, odnosno iskorišćenja otpada u energetske svrhe, a da se sam sistem deponovanja na neki način svede na minimum, odnosno na neke procente koji su za naš nivo privrede uopšte, da kažemo, izvodljivi uopšte za naše ekonomsko stanje u državi. Kada je u pitanju reciklaža i uopšte kada su u pitanju neke pisanje novih uredbi, menjanje zakona i tako dalje, kažem, svi ćemo zajedno na tome raditi. Treba jasno definisati prvo šta je reciklaža. Dosta imamo tu spora oko toga da li su neka rastavljanja određenih delova, to nije reciklaža, zna se da je reciklaža kod nečega, nekog materijala, postane isti materijal ili nešto slično tome. Tako da, sigurno da će se izvršiti određena revizija tih dozvola koje su, da kažem, mer dozvola, radit ćemo na tome, na poboljšanju sistema. Ovaj sam sistem koji se sprovodi u ambalažnom otpadu se pokazao kao dobar. Praktično smo pohvaljeni i od strane Evropske unije i tako dalje. Moguće je tu sad izvršiti neke sitne promene kada su u pitanju nacionalni ciljevi, možda za neki posto podići nacionalne ciljeve koje su 30% do kraja iduće godine. Ne mnogo, da ne bi došlo do nekog inflatornog udara i tako dalje, to su već teme koje će naknadno naš načelnik otpada da objasni. Tako da vidimo tu neki prostor, neko sistemsko menjanje samog sistema upravljanja ambalažnim otpadom nije realno da u neko najskorije vreme se desi, pogotovo što je, ajmo da kažemo, relativno i uspešno se pokazao. Čak imamo i iz Evropske unije neka mišljenja da taj sistem možemo da primenimo i na drugom delu, kao što je upravljanje posebnim tokovima otpada.
Evo, za početak bi vam ovoliko i poželio vam dobrodošlicu, a kasnije kad budu pitanja, onda ćemo više o tome pričati. Hvala.